drugi, treći, četvrti, peti, šesti, sedmi, osmi, okret. Sad. Čitaj za 5. Stoj. Čitaj za 5. I ti čitaj za 5. Vasa i ja ćemo za tebe proći latinicu. Ajmo, Vaso, kreniti. A. B. C. Č. Č. D. Đ. Đ. E. F. G. H. I. J. K. L. J. M. M. Nj. O. P. R. S. Š. T. U. V. Z. I Ž. Drugari, pronađite nas na www.čitajza5.com